Ko ima najbolji začin, taj pobeđuje. Recept za riblju čorbu možda zvuči jednostavno, ali kada je konkurencija jaka, ništa nije lako. Baš je to bio slučaj na ovogodišnjem Fish Festu, gde su svi takmičari imali tajne sastojke. Ne smemo ti kažemo sve sastojke, zato što će onda neko to da patentira i zarađuje na tome, a mi želimo da mi zarađujemo. Ali tajni sastojak jedan od je čokolada i to krem lok. Ne šalim se. A ko je bolji stručnjak? Muškarci ili žene kad uvek je riblja muškarci, čorba? Naravno. Uvek muškarci? Uvek. A zašto? Šta oni znaju što žene ne znaju? Znaju da zaprže čorbu. Mleveni očnjak tasmanijskog zmaja, pećinara. To je uspeh riblje čorbe Pogona Dorćol. A gde ste to našli? Ne smemo to je tajna. To je tajna. Posle da to objavimo. Ajde da vidim kako stavljate to. To smo već stavili. Ne smemo dva puta. Još jednom, ne. Dva puta ne smemo. I dok se čorba po različitim receptima krčka, žiri već po mirisu zna šta je dobro, a šta ne valja. Recepata je mnogo, sastojaka još više, ali samo je jedan pravi kulinarski. Pa za jednu dobru riblju čorbu je dobro da imamo šarana, ali nije potrebno da je iz reke, da je iz gojišta, da imamo dobro alevo papriku, luk i jako dobro vatru. A drugi dan 9. po redu Fish Festa nije pokvarilo ni loše vreme. Posetioci uživaju u ribljim specijalitetima, koncerti se održavaju po planu, a takmičari se trude da osvoje nagrade. Trenutno je 20-ak ekipa, ali to je danas samo revijalno. Sutra očekujemo oko 50-ak ekipa kuhara profesionalca koji će se takmičiti za novčanu nagradu u kuvanju riblje čorbe. Ovo danas je revijalno takmičenje, ali naravno sve kao i pravo dobijat će se pehar i medalje, priznanje. Pravu meru za riblju čorbu imala je ekipa GSP-a, procenio je stručni žiri. Dovoljno začinjena, pobednički skuvana i na kraju u slast pojedena. Baš u proteklih 9 godina koliko traje ova manifestacija, na ovom mestu skuvano je na tone najboljih jela od ribe. Isto je i ove godine, a svaka od ovih ribljih čorbi ima tajni sastojak koji je čini posebnom. Jelena Milevski, Moja televizija.